Ako vam naši prstići zbog uzbuđenja deluju nervozno. Ali verujte, u našu iskrenu želju da svoj talenat i ljubav prema muzici podelimo sa vama. Svi mi imamo samo jednu želju, da večeras zaista uživate. Na samom početku obratit će vam se direktorka škole. Molim vas, pozdravite je jednim aplauzom. Draga publiko, i dobro nam došli na tradicionalni novogodišnji koncert muzičke škole. Pri kraju godine svode se utisci i izražava se zahvalnost za sve dobro što nam se u ovoj godini dešavalo. Kao najznačajnije, po čemu ćemo pamtiti 2021. godinu, jeste veliki broj đaka, 189 ih je ukupno ove godine. Povećanje broja zaposlenih, skoro 60 osvojenih nagrada na takmičenjima i vredne donacije. Zahvaljujemo pre svega lokalnoj samoupravi koja podržava rad škole i izlazi u susret našim potrebama. Zahvalni smo Ministarstvu pravde u čiju pomoć će škola nakon 19 godina rada dobiti polukoncertni klavir. Zahvaljujemo opštinama Dimitrovgrad i Babušnica koje na svoj sve način podržavaju rad naše škole. Hvala Domu kulture i Narodnom pozorištu što pomažu u ostvarenju naših javnih nastupa. Velika zahvalnost i medijima koji su uvek uz nas da kamerom zabeleže divne trenutke rada naše škole. Hvala roditeljima i prijateljima škole i hvala svima vama koji ste večeras ovde, jer ste time pokazali da poštujete umetnost, da cenite obrazovanje i da volite da budete humani. Ovim koncertom želeli smo da naša muzika bude lek, da vas rasteretimo briga i stresa i da zajednički novčanim prilogom pomognemo lečenje Mihajla i Nevene i da im pomognemo da ozdrave što pre. Hvala vam što ste došli da nas podržite i da učestvujete u darivanju. Naši mali umetnici spremili su se da vas daruju lepim muzičkim programom. Večeras se opustite, prepustite se da vas muzika opije lepim tonovima i da vas ponese lepim emocijama. Želimo vam da uživate u našoj muzici i da nam u narednoj godini budete zdravi, srećni i da je muzika uvek uz vas. Uživajte večeras sa nama i neka vam je srećna predstojeća godina. Hvala.